Dobro večer. Dobro večer, Milane. Ne gledaš svoju rođenu decu, a praviš namerno Miljani dete samo da bi odvojio od Zole. Dečko, to se ne radi u životu. A to nema veze sa životom, mi smo to već pričali, tako da nema više šta da odgovorim po tom pitanju. Nemaš? Nemam. Koji deo pitanja? Milice, ili imaš ti nešto kažeš na ovu temu? Dobro večer. Koji deo pitanja? Dobro večer, Milane. Pa to sam rekla i kod tebe na intervju da je jako sebično to što je uradio jer nije trebao u reality da uđe zato što je iza sebe ostavio dve male devojčice. Uradio je to naravno samo da bi Miljanu odvojio od Zole. Jako ružno sa njegove strane, tako sutradan može isto i njoj da uradi, da se pojavi neka četvrta, peta Miljana i za 2-3 godine isto to da uradi. Pa Miljana bi opet ostala sama, kao i sa Željkom što je sama, tako bi ostala i sa tim detetom. Jako ružan postupak i to je to, Milane, šta ti si rekla, ja nemam baš dobar odnos sa Miljanom, ali ovog puta mi je žao jer on je iskoristio očigledno ovaj trenutak, a ne gleda svoje dvoje dece. Aj, molim te, recite mi kao da baš je gledati sad ovo, pa opet će se ponavljati sa istorijom. Naravno, pa to kad jednom uradiš, uradit ćeš svaki put. Ovo nije neka sitnica, ovo je jako ozbiljna stvar. Miljana sve radi sama, to sam baš i rekla da sve je ovo ona napravila, a u svemu ovome ona i ispada žrtva. Znači, sama sve radi. Tako da, Miljani, ovo nije prvi put. Sutradan, stvarno, ako se ostvari sa nekim muškarcem, ako stvarno planira nešto, možda u tom trenutku neće moći da ima dete, baš zbog ovoga sada što radi. Jer ja sam rekla, mnogima je želja, eto, Miljana ima prilike, pa koliko puta, a eto, sve se desi nešto slučajno, iz šale, omaklo se ovo, ono, a sad sutradan kad bude zaista želila sa nekim, možda neće imati priliku to da je uspije. Dobije. Hvala ti, Ana. Dobrovečer, Milane. Pa ja iskreno mislim da Miljana nije, ovo što Milica kaže, da ona sve sama radi, na kraju ona ispadne žrtva. Ona je samo htjela kad je izašla odavde da skrene misli sa realitija i sa Zole, našla njega, zaljubila se i ja mislim da je to sve išlo dobrim tokom dok nisu ušli ovde. Kad su ušli ovde... Ali ona je kriva, ona je ušla sa njim u realiti, ona je sama kriva za sve te postupke, ne pričamo o spoljnom svetu. Da li pričamo o tome što kažu gledaoci, ne gledaš svoje dvoje dece, a praviš namerno Miljani dete. Tako je. Samo da bi odvojio Zole. Ajde da se držimo toga. A ne sad šta su oni upoznali i bili na Zlatiboru. Da, Bebica tu naravno iskoristio je situaciju. Marije i Siniša su bili uz njega jer naravno... I on ne dozvoljava da ja idem. Ajde kad... Uradili bi sve da razvoje Miljanu od Zole. On je tu najviše iskoristio tu situaciju. Ja ovdje iskreno ne mogu njemu da verujem ništa šta kaže, jer kad su rekli, bila je jedna priča i Miljana isto potvrdila da je i viđao decu i da su išli zajedno, onda na kraju, ja iskreno Milane mislim da on nije viđao decu ni tokom te dve godine, on već u braku nije 2,5 godine, stiglo je čak to pitanje i za da li ima problema sa porodičnim nasiljem, tako da šta god ovaj čovjek da kaže, njemu se ništa nije za verovati, ali da ovo je katastrofalan njegov potez i ja u ovoj situaciji više krivim njega nego Miljana. Miljana? Milane, htjela sam da kažem sljedeće. To za djecu, to je, da, istina je da sam u tom momentu lagala iz razloga što da smo lagali zato što nije bila situacija od kako njegova žena to rekla. On ih nikada nije video. Mislim, nije ih video... Da, on ima zabranu, to se napoli, on ima zabranu prilaska. E, sada ne znam zbog čega ima zabranu prilaska. Ja bih volila iskreno sa tom ženom da porazgovaram, da je pitam. Čisto zbog sebe i da bih znala. Ja, Milane, znam onoliko koliko mi je on rekao. A rekao mi je toliko, na primjer, kad pozove bivšu ženu i ona mu kaže od sutra, jel znaš ti da ti je zabranjeno da viđaš decu, zbog čega me zoveš? I on ništa, prekine vezu. Da, a pre toga mi njegova sestra kaže... On ne viđa decu, veruj mi, kaže, i dok nije bio u odnosu sa tobom, kaže, retko kad ih je viđao, a sad pogotovo. I onda je meni čudno i nelogično, kosi se, toliko vole Željka, toliko je posvećen Željku, a svoju decu da ne viđa u tom periodu. Ja ne bih mogla da istražim, ili neko god da je lupa gluposti da sam muškarac. Ja bih otišla, svašto bih uradila, i preko Centra za socijalni rad i preko suda i ostalo. Ovo što se tiče mene, Milane,
Mislim da je trebao da razmišlja, mislim da nije ni vreme ni mesto i mislim da on meni kaže sada, naravno da sam ja trebala da razmišljam, ja nisam žrtva nikakva u odnosu, ja sam žrtva samo svoje budalaštine i gluposti i nepromišljenih odluka i žrtva gluposti svoje. Međutim, kada pogledaš, ovo nije glupost, Milane, da ja četvrti put idem na kiretažu, ja sve to... traumatično doživljavam, a on mu ubeđuje da je Goca Džahverović njemu rekla. Ja sad ću ti kaži, to je takva laž da je žena dobila nervni slom kad je pročitala i kad je čula da on to izjavio. Dajte, molim vas, baš će Goca Džahverović da priča o tome. Da, on meni stalno priča i da Goca Džahverović i da me ti laži. Jedna, da je rekla ona da će roditi Miljana nešto. Da, da će postati tato po treći put i da moji roditelji to podržavaju. Onda isto mu ubeđuje za neke stvari da mi ti ne govoriš istinu. To je takva laž. Niti Marija to podržava. Goca je zaposlena ovde. Za tri života ne bi takvu laž. Napravi si ženi ozbiljan problem, kad dođe ali sad se vraćamo sve niko to nije rekla žena. Da, evo, ja se izvinjavam u njegovo... Jedna u nizu njegovih laži. Ja se izvinjavam Goci Džahveroviću u njegovo ime. On mene laže za sve. On mene laže da reporteri njemu donose informaciju koja god mu treba. Da ide ta... Razumeš, Milane, o čemu ti pričam? Ružno je, on je deo produkcije, on je kao voditelj. Znači, produkcija kao proka što je bio na Farmi. Tako je. Razumeš? Kaže, veruj mi da podržava Marija. Ja znam mozak moje mame. Znam da je sada u šoku zbog svega ovoga i da je imala poverenje u njega i da je izigrao njeno poverenje i da je trebao da vodi računa. On... Ajde, pošto sam ja labilna, nisam nekoliko godina, već dobro je porođaja, to svi znaju. 70% on, ajde, 60% on, 40% ja. Nikako sada to nije trebalo da se dogodi, a pogotovo da on bude toliko ubeđen. On meni kaže ti nećeš ići na kiretažu. Kako da ne idem kad meni danas medicinska sestra kaže da u ponedeljak moram rengen opet da radim. I da doktora ne zanima ni trudnoća, ni ništa. Tako da, Milane, ne znam, ali... Ne znam šta radim, Milane. Iskreno da ti kažem, ne znam što sam dozvolila to sebi, jer ja treba da idem tamo da širim noge, mene treba da uspavljuju, ja treba da se nosim sa tim, opet treba da plačem, da sanjam noć, da imam košmare, već ih i imam, tako da, ne znam, prvi put, ajde da kažemo, za žaljenje, nepromišljeno, ali već četvrti put da mi se to dešava, i sam u sebi krivim. Hvala ti, Miljana. 100% će biti ovo tema. Još pitanje sledeće za Dinu. Dino, dobroveče.